I gave you my heart. Da ispričam malo svoje životne priče, dolazak ovdje, pošto sam u Hrvatskoj sad, dolazak i to sve. Znači, ako ima kakve manje djece, odvojite na stranu, nek neću, pošto možda kad izleti psovka. Znači, radio sam u Bosni, ko momak crnačio, 6-7 stoja vaku. Ono, kaj, dobro, ode ja na kafu, nemam dosta za kafe, nešto tamo vamo hrani malo, a kraj ima se para, 6 stoja. Šta ba imaš para, šta 6 stoja? Hajde, dođeš ti sebi imaš 6 glava, platu, kocku ti, možeš se još ženit, možeš 6 izdržavat, 6 glava, plata 6 glava izdržavat. I oženiš se. I onda dođe sve, cijeli životni teret, odjedno. Ali bude malo šerbe, onako, skupi se parica, prvi mjesec prstu, glati. Dođi onda kasnije, promijeniš posao, opet 6 glava, plata, tamo vamo. Krizni onda nastane. Auto kupiš, auto moraš točiti. Svaki dan cenora minimalno. Česti, nemate niđe 30 dana, 300 je za mobil. Za auto. Česi, nisi niđe. Onda dođeš, registracija, klanje. Odmah. Znači, još umre, hvala Bogu, kupio sam auto s malo više kilovata, klanje. 9 glava registracija, 6 glava plata, da se primostiš od prvog do prvog, tebi dođe 9 glava na auto registraciju. Moraš, brz. Šta ćeš? Registriješ auto i haram, radi u osiguranju. Vrate nosiš. Bože moj, odlučiš, hajmo se ispaliti. Što da ne? 500 ljudi ima ispalo se, radi po Zagrebu, radi po Rijeci, radi po Berlinu, po Stuttgartu. Cijelu Europu zauzele Bošnje. Ode i jaka. Gledaj što oni dobro žive. Odluči, tamo vamo, tražiš. I nađeš. Prvi put tu komšija mi pomogne. Sve završim s čovjekom da idem tamo nahim papira. Poslu, znači, ko da sam advokat, ovako što s papira, znači, da ja pređem granicu, pa rekao, Bog te ne prevozim 30 tona kokaina legalno, pa da mi to kapa prilogi, ali nema vezi, ajde, lagano ko krve, šehidski rastanak to velara, ulaziš u bus, plaći jer se duša te boli, iznad duše se plaći, ali ti si muško, ideš da zaradiš para. Sjediješ u bus, gledaš vamo vi što te prate, znači potok, rijeka teče, rijeka, Sena ko u Parizu, znači rijeka, ovako. Trpiš u sebi, hajde ideš, mislo, neću plakat, neću ideš ti zaboljim životom, kad dođeš, kad ti se zapasaš evera, to puni džepovi kaj evera. Odeš, sam ti na pameti pare, jebu sve. Znači, samo keš. Dođeš na granicu, budim se, znači, bus mi išao kozim putem preko Vanjače, preko Igmana, znači, nikad dođe. Od Visokog do graničnog prijelaza ti treba 4-5 sati, mi išli 7-8. Kuda li išlo gore preko Sokinovog potoka, preko Farlove njive, pitaj Boga gdje išlo. Dođeš na granicu, na bosanskoj granici, pasoš, kaj sretan boravak u Hrvatskoj, te duša volkava, ti prvi put vidiš granicu, kaj evo ga, Elham, neki 200 metara druga granica, šta je ovo, Bog te? Kad hrvatska granica, svaki selja da imaju hrvatska granica, nakon bosanske kad izlaziš. Tamo dođeš, tako ljudi, šamaraju sve živo. Dođeš, papire, kaj. Šta? Kućeš. Ode rad, hoću umrijet da odglad, nemam hljeba jest. Znaš šta je integralni hljeb?
Kaj znam? Ja ne znam, nisam ga nikad kupio. Brašno kupujem od kad znam za sebe, da mi je to grahat kada kupim integral. Zbog tog idem u Hrvatsku. Hajka je dobro. Po busa prođe s pasošom, korona testor, ovako, onako, moraš imati pokriće. Ja nemam radne dozvole, ja ranije krenuo s tim nekim papirima od advokata, evo ne znam ni pričat više, sve sam zaboravio, sve. Dođi, kad poziv dolazi na granicu, kad je tako i tako. Samo ona grančanka, pošao nas od pola busa, 8 nas vrati. Pa Bog te, kućeš ja zadnji u red, vazda bio zadnji u životu, vazda kad se da faka dijela, bio zadnji u busu. Kad je gledao u mene, štaš ti odreko radit, kad je nećeš, odvoj se tamo. Ja odmah drobiš i šta znaš i šta ne znaš. Sve, od do. I onda, odnese ti papire tamo u onu glavu. Oj, majko, drago. Onda doviš, ne ti šta drugo, sam ti dragi Allah može pomoći. Doviš. Hop, kaj, ništa, vrš kući. Pa Bog te, znaš ti da sam ja se zadužio na 3 strane, da dođem do granice, halo, nema marki. Ti mene vraćaj pa. Kaj, halo, ne pravite gužu, nemoj da udaramo. Uš. Da ćeš pokupiš, tamo, kući se vratiš, nemaš posla, nemaš para, 300 je zjanio, ništa ja nisam vidio granicu s Hrvatskom, znači ništa, 300 je priko ušiju. Dođem kući, šta ću, zvoca mi žena, zvocaju mi svi, nađi posla, da ne došla dojava, da ću ko za mjesec moći opet pokušati, ali da ću proći. Onda neću ja da radim. Mene zajebat, hoću ja malo ležaj. Jas. Prilaži mjesec dana, došao opet rastanak, opet se plaće kogodna, opet tebi teško, jebaj, iako si prvu rundu otplaku. Nema veze, opet idi plaći. Tamo vamo, ali ovaj put idem s komšijom, s autom, kaj je veća mogućnost da prođem. Hajde, uzeo koferčinu ko da idem na Bliski istok ratovat, znači ponio sve živo, pantola, uzeo ormar, rasklopio i drvo spakovo u onaj kofer. Sve nosi baja, sve, ode on za Hrvatsku, kaj ovaj put glat prolazi. Na granici opet kaj, džiđete. Radimo, čovječe, hoćemo ići radit, para zaradit. Kaj je on, čekaj, sad ćemo da vidimo, hoće, opet, srce igra, ali eto na rastanak preboliš malo što su u društvu poznati, pa imaš s kim pričat, šuplja, muzika u autu. Kaj je onaj, papiri validni, sretan put. Hvala ti od srca, prelaziš radostan ko da ti je neko dao 20.000 eura odmah na granici. Ideš, ne znaš gdje ideš, gdje ćeš spavat, ali tebe ne interesuje. Ti čuo kolika će ti satnica biti, evara da ćeš nabrat. Kaj je 4 puta više nego u Bosni će zaradit, hoćeš. Smještaj, destorca u jedan čošak metar smeta. Ma valja kaj šuti, kad dođem u Bosnu, bajesno. Dođeš, spavaš, prvi dan ustaješ, joj neobično ti sve nisi još u glavi, havijestio da si ti došao u Hrvatsku, ideš na poslu, već ti vaku se sve trljaš, veli, prođe dan preko 100 eura zaradio, mašala. Hop. U auto ideš, tuga ti onaka u srcu, ništa ne znaš, niko te ne jebe da izvineš ni 2%. Radiš prvi dan, drugi sve ti na pameti, bit će para kad dođem kući, kad se ja zapasao. Dođeš kući, znači sve ti ta misao, a ti ne znaš da ću tu ostati jači od mjeseca. To nema u pekar 2 brata, ne vezi. Hop, dani odmeću. Sve te više duša boli, sve legneš pa misliš na veće plaćece, jebo me ovo što me ovo trebalo u životu.
Mogao sam se ko insan patit, koji svi ostali u Bosni, 5 glava, 6, dok mogu, kad ne mogu ili ću se objesti, ili ću početi ubijati za pare. Nešto će se desiti. Sve izdana uda. Vratiš se kući. Prošlo 40 dana. Vratiš se kući, ti radostan, ti baja. Zarasto kod Draža Mihajlović kad je najgori bio. Volka brada, volka kosurna. Rođena te žena ne može poznati. Prvo stane kaj jesel ti. Kaže koji im je datum rođendana. Da se ona uvjeri. Kad kažeš onda leti tebi zagrad, a ovako u glavu odliči ovako. Kaj nemoj me dirat, vidi kosurni, vidi bradurni. Tamo vamo budeš 3-4 dana kod kući, vakat opet se vraća. Kreneš nazad, tu jebote, ko da nisam ni bio kod kući. Ali opet misao, daj para. Nisi dobio ni onu platu kako treba, ali tebi to ne igra ulogu. Ti dalje misliš, kaj ja zarađujem eure. Pa ja. Tako ti, evo me drugi put došao u Zagreb. Znači, vamo lijepo. Pa vidit ćemo dokle ćemo izdurati. Ode sad malo, nakon ove sve tragedije, ode malo prohodat po polju. Hvala što ste gledali.